iskurenje gdje su osvojili nove medalje za jedan interesantan pronalazak. Milan Bojević ovog jutra sa nama. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao i hvala na pozivu što ste me pozvali da gostujem u vašoj televiziji. I da se ja pridružim ovim čestitkama, pa da čestitam Radilo dan svim onima koji slave. Mi smo se vratili pre 10 dana iz Koreje, odnosno iz Južne Koreje, iz Gwangju grada, gde smo bili na jednom od prestižnih međunarodnih izložbi, pronalazaka i inovacija, gde smo osvojili par medalja. Aj sad da ih možemo ih i nabrojiti, 4-5, gdje smo išli sa samo prijavili smo 5 pronalazaka, samo smo jedan. Čekali smo mjesec dana da odaberu od tih 5 za koji oni su odlučili za punjač baterija za elektromobile. U stvari tu se radi o jednom pronalasku koji u postojeće elektromobile se ugrađuje i dok je auto u vožnji, on se dopunjava tako da ne mora ići da se puni na gradsku mrežu. Prvo što nema urađena infrastruktura svuda, drugo što je ta infrastruktura jako skupa, a ovde uređaj se ugradi i dok auto se vozi, on se dopunjava. Znači, uradi se elektronika koja ne dozvoljava pražnjenje baterija, nego ako se da zadatak da se baterija prazni 10% ili 5%, onda se on toliko i dopuni u vožnji i automatska elektronika isključuje kad se baterije napune, tako da uvek imate stanje na amperimetrima i voltmetrima da je baterija uvek puna. Uh-huh. A da li mi možda možemo očekivati u nekoj bližoj budućnosti da ovo bude dostupno svima? Pa naravno, jer postojeći proizvođači elektromobila su jako zato zainteresovani, jer upravo ta infrastruktura im predstavlja veliki problem. Recimo, vi u Crnoj Gori nemate nigde urađenu infrastrukturu za punjenje elektromobila. Ni u hotelima, ni u benzinskim stanicama, ni na bilo kom drugom mjestu. Vi ako imate elektromobil u Crnoj Gori, ga morate puniti u garaži. A zamislite, odete 100, 200, 300 ili 500 km, a ni tamo nemate šta smo radili. Tako da oni su jako zainteresovani, međutim mi imamo i još jednu stvar koja je daleko bolja od ove. Ova je izašla kao, da ne kažem, nus proizvod, ali je fantastična stvar. To su pokazali na sajmovima i u Kini i u Južnoj Koreji. Znači niko na svetu još to nema. To nam je potvrda. Dobili smo priznanje od Južne Koreje, od Maroka, od Makao, još ne znam, ja više ne znamo ni koliko dobijemo priznanje. Uglavnom svoje zlato. I taj elektromagnetni motor, on je inače i u vožnji sam dopunjava bateriju. I išli smo na smanjenje postojećih baterija. Jer danas u elektromobilu, vi u čitavom patosu elektromobilu imate baterije. To prvo je jako teško. Otežava, to je nekako 300, 400, 500 kg. Ako ne i više. A zamislite kad vi takav automobil možete voziti sa 4, zavisi na koliko volt ide, da li 36 ili 60 ili 72 volta i on se dopunjava u vožnji. Znači automatski smanjujemo i njegovu težinu, a povećavamo autonomiju. E sad, da ne bi zapostavili postojeće automobile koji su već u proizvodnji, koji su na tržištu, onda smo išli na rešenje da i za njih nađemo, tako da iz tog rešavanja tog problema proistekao i ovaj pronalazak punjač baterija. Koje vas to još putovanja očekuju u narednom periodu? Već za par dana ste opet negdje. Pa mi sad 2. decembra idemo za Hong Kong. Posle Hong Konga kad se vratimo, tamo isto očekujemo, mada je to i ocenjivački i komercijalni sajem, tamo očekujemo investitora isto, jer mi smo naše sve patente razvili u Temišvaru na Univerzitetu politehnike i Zapadnom univerzitetu. Oni imaju jako dobre laboratorije, to je jedna stvar. Druga stvar što i nauka treba da stane iza ovoga. A ja bih se ovom prilikom zahvalio Ministarstvu nauke koje je prepoznalo naše pronalaske i stalo iza nas i sad ćemo verovatno, čak možda i danas potpišemo ugovor sa Tehnopolisom da razvijemo taj prvi elektromobil koji će da se kreće pomoću naših punjača baterija. A što se tiče očekivanja daljih, imamo u septembru jednu jako interesantnu kružnu turneju, znači idemo za Kuvajt, iz Kuvajta idemo za Bangkok, iz Bangkoka idemo za
Tel Aviv. To su isto jake destinacije, jake međunarodni sajmovi.